10 godina sam rekao, napraviš ti najtiražniji list. Ja sam rekao, jedi bombe. Jedi bombe, da, to nije normalno, ali malo po malo, realnost je bila ta da je danas i form najtiražnija dnevna novina u Srbiji, ali to nije mnogo bitno. Bitno je to da sam ja rekao zvučno, there is no chance to be here. Sve u svemu, kad se sve sabere i obizme, mnogo truda, mnogo znoja, mnogo debila ovdje,